Ja želim svim pravoslavnim vernicima koji slave da čestitam Badnje veče i sutrašnji praznik Božić. Kao što vidite, ovde je zaista lepo u crkvi, ako je minus 10 napolju, nikome nije hladno, prepuno je ljudi, što je dokaz da zaista se ljudi okupljaju oko crkvi i da se ponovo vraćaju porodične vrednosti na ono mesto na koje jeste i treba da bude. Želim im mir, zdravlje u 2017. godini, da lepo proslave Božić i mir Božji Hristos rodi.